Na samom početku, lajkujte svi ovaj video ako ste poželili skrivače. Znači idemo, ne znam nija koliko ćemo lajkova im padne, a? Vaš ovo su 18. Može, može, može i od sa 18, a? Može i tu, hajde. Može. Šta igramo danas? Danas igramo Who is your daddy? Znači, halo Rocky, bit će ludlo mozga, ali igramo tu skrivača. Međutim, šta je fazon im padine, de rec ljudima sad... Šta je fazon? Pa fazon je taj što si ti Rainbow Friends, a ja sam beba, jes, ako me razumiješ, tako da ljudi moji... Ja moram da pronađem. Halo, logično, logično, ali se to neće desiti. Impe, gdje si, gdje si, halo? Evo me dole, pored jelke. Pored jelke, aha, dobro, evo mene, halo. Halo, Impe. Učno, ništa me ne pita, je zima, snijeg, napolj, izgubio sam svoju boju. Šta je to bola? Halo, zar ti ne trebao vi plavim padne? Ma, izgubio boju, vidiš da sam se smrzao napolju, bio snijeg pada. Ja, ljudi, moj do duše ima ovih Rainbow Friendsova svakakvih, ali ova je neki unikat. Služaj me, ovamo, dobro me služaj. Mislim, ružan svakako, ali sad, brate moj, znači, mislim, katastrofa. Gledaj tamo u sliku, gledaj. Halo, pusti me, pa, pusti me! Pa šta to radi? Pa ne, pa nemoj to radit, međe da je, džes ne to, aha tu si, ja sam te udario bokserom, nije slučajno, nek te ja udario bola, halo, bjež tamo, slučaj. Evo ja žmirim, evo. Žmiri, znači, do koliko, do koliko? Do 100. Šta do 100 bola, aha, do 100, može, polako, znači ljudi moji, braću moj Impe, ja sam sve ću morio borasi, halo. Ne mogu brzo da idem, ne mogu brzo. Pa nemoj, pa čekaj, čeče, bolam, bolam, pa stani, ja moj bro, vidio, Impe. Help, molim. Help, dobro je, sve u redu. Jel se sakrio sve one? Nisam, brate, jel sad ću, sam polako, Trp se. 35, 60, 35, 50. 85, 91. Oj, jel se sakrio? Nisam buraz. Impe, ajde, ne mogu skočit, brate, zašto ne mogu skočit? Možeš, ja što, nego sam trebaš malo da se odmoriš. Pa, čuj, da se malo odmorim, pa evo odmaram se, ne izda da skoči, čovječ. Evo stojim ovdje, znači sačkaj sam malo da se odmorim pa ću da skočim. A ljudi moji, a braćo moji. Ja prst u utičnicu. Dobro. Ništa se ne desilo. To ovo sam htio, ljudi moji, pogledajte vi samo. Ne, dobro, ne znam, dobro, valjda. Aj, ušao sam u prvo lice, dobro, sve u redu. Jesam, brate, Jesse, ajde, kreni. Napokon, evo idem ja da se nađem. Ajde, da vidimo da nisi slučajno. Lako, ja moram, ljudi moji, da se odmaram i znači klizim odavde kao što vidite i sami. Ovo će da bude jako, jako zeznuto. Impe. Jesi li možda u garaži da vidim? Halo, dobro. Inače, slušaj me ovako, imat ćemo pravo na dva hinta, samo da znaš. Ja? Eto, na dva hinta, ja mislim da je to sasvim dovoljno, a vi ljudi moji, ako želite da vidite još ovih skrivača, lajkujte video, logično im posjetim padnom kanal, zato što smo iza njeg snimili isto skrivače, tako da znate, legende moje. To je skoro mjesto našo čovječe. Normalno, brate, normalno, halo, evo, hoćeš, šta, odakle da izađe? Hoćeš hint? Da nisi ventilacija. Hoćeš hint? Hoću. Napolju sam. Nikonjino je. Na polju, jel pošteno ljudima? Ja mislim da je pošteno, dobro. Dakle ću ja njeg da vidim, znači sam polako opušteno i oslobođeno. Zima, zima na polju. Zima, zima, bolam, bolam, pa šta misliš kako je meni? Justin, ja ljudi moji, ja ljudi, a? Grudvom da te opali. Ubeš bo majmune, jedan majmunski. Justin, pa ja te stvarno ne vidim. Sama kod trampoline. Aaaa, tu si. Ovaj. Oj! Skoči to Impe, konj je jedan. Ja, ljudi moj. Skoči, skoči. Skoči, bravo, bravo, na glavu, tako, bravo. Vidiš me. Bravo, bravo, vidim. O, ti će mi vrijeme svo čovječe. Ja, sam ti polako im padne. Ej, ja klizim sve vrijeme odavde, znači klizavo je, brate, dobro, vjerujem. O, preskočio sam, e, da vidimo jesi li u bazenu. Dobro je, dobro je. Šona, gdje je bazen? A, pa tu je bazen, nema bazena, jao. Pa snijeg zapadao, bolan, zatrpao, ej. Sve zaledlo. Zatrpao, moj burazer, sve zaledlo. Impe! Molim. Buraz, ja sve vrijeme klizim odavde. Jel, Bog. A ljudi moji, ja sklizavo, au, Impe, minutu imaš. Toš minuta mi je ostala. Ej, buraz, toliko je klizavo, znaš, ono, baš je klizavo, ej. A na krovu si, jel? Ko je na krovu? Pa ne znam ja, budali, na krovu. Kako se dođe na krovu? Pa ne znam, nisam na krovu, pa mogu bi, pa Impe, jel snijeg napolje, jest. Što znači, šta znači da je sve zaledlo, da je klizavo, da je ovako, da je nako i normalno da ću ja da klizim, ali Impe, ovo je strašno buraz. Ovo je strašno koliko ja klizim. Ja stvarno ne znam gdje si ti, evo, trudim se, ali nemam pojma. Ozbiljno. Ozbiljno ti kažem, nemam pojma. Daj me Impe, nemoj me zazim. Tobogan, tobogan! Šta tobogan? Visoko sam, brat.
Visoko si. Mhm. O, još 20 sekundi imam. Kako doći do gore, konju jedan? Gdje do gore? Pa do krova. Ljudi moji, braćo moji, čuo sam nešto. Impe. Znam da si čuo, znam da si čuo, slone. Gdje si sad? Jesi ti opet sad tamo? Od buraz, ja sam umoran ovdje, znači moram malo odmort, a klizi. Ja pojma kud, kako? Pa na krovu balan, čuj kako? Pa kako, znači dok izađeš iskuće desno na onu ventilaciju što duva. Eee, meće te jedan majmun. Nema veze, naći će tebe Impe u sljedeću, ja ja. Idemo dalje ljudi, ja ja. Ja Impe, brate moj, šta je ovo, kakvo je ovo granje, balan balan, halo. Halo, pa i ti si vaka bio isti međede jedan majmunski. Evo, da li, evo, o, vidi ovo Impe. Halo, pa konju. Ha? Žmiri tamo. Pa evo žmirim, evo vidi. Pet, deset, petnije. Pa ne igraš ti skrivača konju jedan, mislim da sakrivaš se ti. Pa ja dobro, dobro si izvini. Ti ješ dobra stvar. Oj, dobro je brate, zakamuflirat se ovo ono, e, znam se to. Ije, pa ovo je dobro, znam ja šta ću sad uraditi. Znači, ja ću sada glumim Mijelku i hodat ću po kući. Razumiješ? Pravo spane. Ma, pravo, ko tri budale, balan, ba, ajde, jes se ti sakrio, vidio sam da si ušao u kuću. Nisam. Ajde, gdje sam ušao? U kuću. E, tu 100% nisam. Nisi, jel, oj, čujem nešto napolju, čujem nešto napolju lupa. Jo, Impe, šta to radiš, Impe, jesi tu u garaži, Impe, a? Ljudi, u garaži je 100% da se u garaži sakrio. Ajde, ba, Impe, neće, ali mi je to u tri dana, ja vidi sliki. Hoću krenuti ja buraz? Pa čekaj, još jednu sekundu sam da provjerim. Ajde, jedan, dva, 14, 16, 17. Pa... Može, jel de? Pa, ajde. Može, evo ja krenuo, eto. Može, eto kreni slobodno. Joj, što nadne? E, moj brate. Pa jes mogu? Pa šta je ovo? Čut, dobro pa smo otvorio, zaledio bi se inače. Pa Bural, ti si otvorio bio sam sebi malo prije prvu. Ja sam ušao unutra, slušaj. Ja sam ušao unutra i nešto sam vidio krajiškom oka da je Prištir otvoren i da se nešto pomjera. I ja se vratim Prištir zatvoren, ti tačnije zatvara se. I ja otvorim... Da ste prije vremena konjino jedna dođe, onda te nabijem... Ne diraj me, ne diraj me međede, slušaj, ne važi se ova. Ma mislim, važi se, 2-1 za mene, 2-1 za mene, i jao, Impe. I jao, slušaj me ovako. Znači, evo ja ću sad, ajmo brzi skrivače, jes čuo? Ja, možeš, ti da sakriješ ko taj je taj. Ja ću da sakrijem ko ovaj, a ti znači traž mi ko bijeba, jel možeš? Ja ću brzo da ovaj žmirim. Ajde, evo, sakrio se ja. Aha, već se sakrio. Da. Gdje su? Sam sekund, da se pretvorim u drvo. I jao ljud, kako se pretvara u drvo? Pa što mi reče budalo? Ma šut, pa ne vezi budalo, pa ti ne znaš koji sam ja drvo. A budali je čovjeka. A budali je čovjeka. Može biti napolju, jel da? Da, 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 jedino napolju mogu biti. Ja ljudi, maj pogledajte ovu. A u, ne valja. Impe. Šta ne valja? Šut, Impe, failovo sam. Bip, bip. Bip, bip, bip. Jess, Impe. Evo me, gdje si ti? Ma evo me na sigurnom buras. Eh, eto mene, pazi se, znači dolazim što nadme, dolazim, ko se nije skrio, nilski magarac je bio, idemo. Dobro, ti si bio i ostalo, a ljudi, moji mjesta, kako je? Ne, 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 biješ, uu, sekunda je fala. Jesti, jesti napolj? Aha. Pa ajde, bo, ošme nać. Pojiti, evo te, majmune, jedan. Šta je to im? A što trčiš konjino, jedan? Pa šta ću malo kružio oko ovog? Eh, ljudi, moji, vidi ovo! Vidi, budale, frekali to! Vidimo se! Vidimo se, Rocky! Pozdrav, brate! Magare jedno, magarsko! Ajmo mi odmah, ljudi moji, u novu rundu, znači ne vrijedi više čekat. E, ljudi moji, braćo moja, gdje sad da se šonadim, brat, sakrije? A šta vi mislite, da li vi imate kakvu ideju? Zmiri, zmiriš, jel? 20. Sam zmir, sam zmiriš, polako, polako, polako. Nemoj žurba, halo! 40. Gdje zmiriš? Bolite, briga. Aha, eno te, dole. Impe, molim. Kako to žmiriš tako? Pa žmirim, evo stojim, ništa ne gledam, vjeruj mi. Ma dobro žmir, znači 100% žmir, nemoj da slučajno nešto gledao. 100% žmirim, ništa ne gledam. Sam sekund, sam sekund. Op, dobro. I jao ljudi. Šta je? Gdje ste ušao? Šta je? Evo, ja sakrio Impe. Jesu? Mož krenit buras. Au ljudi, au braćo moja. Joj, nemojte se, jao, bratine moje, bratine. Možda, jesi u podromu? Joj, šutneš me nas nikad.
jes dobar podrum. Vidio, pa da ostani bebo malo, dole glavu, dole. Zaka čustam se. Ja bol, i ova beba sam glavu pomjera impe, nije do mene buraz. Ja. Šta ću ja, šut, nemoj me nervirati. Ja, ljudi moji, šta je fuga oko mene, eto ti jedan hint. Znači jedan hint. Halo. Fuga. Fuge, jo, znaš šta su fuge. Jesi mi dao hint svaka čast. Šta je bolan fuga, oba je slu, znaš šta je šta su fuge. Pa znam nešto nego WC. Pa ne, šta WC bolan? Pa mogu biti fuge i u hodniku i u kuhnji, gdje hoćeš. Ti odmah WC. Jesti, jesti. Nema hljeba ljudi, neće o mene naći ovdje nikad, vjerujte mi. Halo, vjeruj, ma možeš ti ući u ventilaciju, pa budalo ti mene tražiš, ne tražim ja tebe, šta je s tobom, čovječ. Ljudi, lajkujte mi, na ovom braću moja. Ti napolj. Izbavila me ventilacija napolj. O, moj brate, pa ja sam u kući, čovječ, eto ti još jedan hint, dva hinta sam ti dao. Znači, ne možeš biti jač. Ej, slušaj me ovamo, ako si ti slučajno gledao, znači, tamo, ako si gledao, ako niš mirio. Znači, to je čitovanje, razumiješ? To je čitovanje. Ajmo, ne da ja da sam gledao, ja bi tebe našao do sad. Pa dobro, ne znam ja, buras, ti možda namjerno nećeš, pa čekaš posljednju sekundu, znači ja sam tebi dao dva hinta, imaju fuge oko mene i ja ovaj, i u kuć sam. A logično da se u kuć ako imaju ja. Fuge oko tebe. Joj, pa, o, budali čovjeka, budali čovjeka, pa što je logično, pa ja, pa ne mora biti logično, impeva, ne mora biti logično. Čekaj. Evo, u sobi sam. Jednoj, u jednoj od soba, u kući. Znam da ja WC provjerim fino. Dobro, provjer ti buraš šta hoćeš, ali ja samo kažem kako jest. Nisi... A ljudi moji ljudski, ja ljudi moji ljudski. O, impe, brate, boš me naći, pa nisi bio ni blizu, eto ti još jedan hint. Lažeš da nisam bio ni blizu. Ma jok, ja tebe ne znam da sam čuo, brate. Možda si gore negdje. Ne znam, ja buradim sam gore ili sam dole ili sam u podrumu, ovaj, ili sam u podkrovlju, ovaj, tako dalje i tako bolje. Znači, u jednoj sam od soba. Ima balkon. Dobro. A možda, mogu biti u vjet. Evo ja. Još jednog WC, a nisam nis kontu. Čekaj. To, buraz. Jesi za WC? Alo! A, stani. Halo! Pa jel lažeš da me nisi vidio odmah, jel? Nisam, o, impe, o, oj, gotovo, poplavlo, dobro mi je, poplavlo, sve bolo, šta je ovo, buras, kuća poplavla. Nije, dobro, ne valjaš, one pa, poplavla. Pa, znam i ja, bolam, oj, vidi ovo, Rocky, pa jel moguće sve rad veće šolje, impe, da se ovo desi. Aj, joj, vidi, tašno i sve rad veće šolje, ja ne mogu eto, da vjerim. Eto, pa ti puštaj vodu, međe da jeda. Gle, molim te, ovo, kuća cijela. Šta je ovo? A napolju, jel da je ništa, a? Napolju, pa, ništa, 100%. Ajde, ne mogu zaront. O, impe, ja se uguši, buras. Halo! A, evo ga, ovako se kako spliva? C. Aha, dobro. Izađi, izlazi voda. Oj, vidi šta je vode, brate moj. Ne mogu da izađi. Znaš šta me interesuje? Pa ne možeš kukat drvo. Znaš šta me interesuje? Pa da otvar vrata od kuće, bola. Pa ne mogu. Kako su ovi prozori ovoliko izdržljivi? Ja vidi, balkon. Mislim ova stakla, ja vidi bogat. A ljudi moji, a braćo moja, šta da vam kažem, vidite i sami šta je i kako je. Dođi sad ovdje na pola puta, dođi ovdje stan, na sred puta stani. Ja. To ja, sam da me auto ne udari, hvala. Uglavnom, ljudi moji, to je to što tiče ovog videa. Ja se nadam iskreno da ste vi uživali. Ako jeste, like, share, subscribe, podsjetim padna, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj.